da verujem da ti broj 7 može doneti nesreću. Zato je bolje da ja otputujem prva i da sve sredim do tvoga dolaska. Hm? Dobro. Malo me je strah, prvi put idem na more. I ja, ali me nije strah. Zato požuri za mnom. Neću da izgubim jedan minut bez tebe na moru. Sodu. Nemamo sode. Nemate? Nemamo. Imamo viski sa sodom. Molim. Šta je s lovom? Kakvom lovom? Lova, novac, novac! Kojim se plaćaju i kupuju razne stvari potrebne za život. Hleb, odelo, godišnji odmor. Ne razumem vas. Šta je s novcem kojim treba da platite pansion? Očekujem svaki dan da mi muž dođe. Kod njega je novac. Čiji muž? Moj muž. Ja sam ovdje u kampu sa tatom. On je predsjednik kampa. Već 7 dana imamo ružno vreme. Hladno je. Preličimo na eskimce. Još sada da me vide sa vama, neću moći da izbjegnem ogovaranja. Pazi, Natali. A vaše ime Natalija? Da li se izgovara Natali? Pazi, Natali, gdje li je samo našla tog ružnog i mršavog čovjeka? Sigurno je stranac, pa ga po oblačnom hvata za muža. Molim vas da pravilno shvatite ove moje reči, da brže pođete za mnom. Sutra odlazim. A Odisej? Neću ga više čekati. Ako dođe večeras? Nek se i on bori za mene. Ne dam se ja više. Da sam odmah krenuo peške, već bi bio ko žene.